pozvao moji dragi Anci Svetlosti. Htjela sam danas da vas pitam nešto. Sinoć mi je palo jedno pitanje i pitala sam, u stvari tako ležim pred san i razmišljam, koje pitanje bi ja postavila Abrahamu? Znači, tako su mi pala neka pitanja, na pamet, kao šta, i setim se nečega i interesuje me vaše mišljenje. Da li, šta vi mislite, da li mrtvi, da li ljudi koji su otišli odavde, znači naša porodica, neki prijatelji ili šta znam, neke naše bliske duše koje su bile u našem životu, da li su nam oprostili? Da li nam praštaju? Da li su nam oprostili neke tako stvari? Jer mislim, u suštini, nisam ja nikog ubila u prošlosti, ali tako neke stvari, ono, neke sitnice, tako neki trenuci, koji su se desili, u kojima sam se možda ponela kao retard ili što sam možda nešto rekla grubo ili sam nekog napala ili nešto, bilo šta, znači što se sad kajem i što što naravno sad sa ovim mozgom i sa ovom svesnošću ne bi ponovila. A da li mislite da da su oni to nama oprostili? Kala mesto, već. Ja mislim da jesu. Nekako mi je glupo drugačije da razmišljam, ali to mi je onako baš jako, kako kažem, onako baš mi je to osetljivo kad pomislim na to i intimna mi je jako ta tema, ono, i totalno mi je ono kao, ne znam, baš onako. Ali ja mislim da jesu, zato što pre neki dan sam baš sanjala dedu i tako nekad sanjam nekog, babu, dedu ili šta znam, ne, tako nekako mi dođu i te neke emocije, to sigurno sam da se to mnogim od vas isto dešava. I da jednostavno ono kao razmišljate, pomislite, naravno da je bilo hiljadu puta, je bilo više, ne znam, predivnih ono momenata i nekih, nema pojma, ljubavi i svega. Evo, leci izašla dole da izvede Bibus. Nego što je bilo nekih ružnih, naravno, ali opet ono, tako pomislim, da li su nam oprostili, ali to je zato što smo mi ljudi, mi sad samo gledamo to fizičko, onda, kako neko nije tu sad da kaže, oprostam ti, onda kao to ne vredi. Ali nije tako, zato što nekako, kad razmislim, logičnije mi je naravno da je nekako sve ljubav, sve ide ka slobodi i ka tome i glupo bi bilo da ne, ali tako. Ali interesuje me vaše mišljenje. Eto, tako se ja razmišljam pred san, šta bi ja pitala Abrahama. Ljubim vas puno i praštajte, ljubav je najbitnija, kao što sam rekla pre u kom videu, kad sam bila na dedinoj sahrani, sam u tome da posle nas bukvalno ostaje samo ljubav i pozitivne stvari, tako sve te neke čarke koje ljudi vode, neke parnice, neke gluposti, nek to tako nebitno, to tako sve iščezne u neku prašinu, znači, totalno je glupo. Usredsredite se na ono što je najbitnije, a to je ljubav, to je da volite, da ste samilosni, da vibrirate pozitivno iz sebe, da vibrirate ljubav, da ono dajete, da ste spremni da činite za druge i za sebe pre svega, da budete dosledni prema sebi i da ono, kada sebi nešto obećate, da to do kraja i ostvarite, da možete, da znate da se oslonite na sebe. Ljubim vas puno, lajkujte, šerujte, dođite na moj sajt, dođite na forum i vidimo se uskoro. Ćao!